Bivši zadrugari Milica Kemez i Bora Santana otišli su u Monte Carlo prošle nedelje na letovanje, a idilu im je nakon 3 dana navodno prekinula policija. Oni su, kako prenosi domaći portal, toliko glasno vodili ljubav da su nadležne službe morale da reaguju i prekinu ih. Neko od gostiju luksuznog hotela ih je prijavio za uznemiravanje, te su navodno morali da plate kaznu od 250 evra. Bori je sve ovo bilo smiješno, a Milica se iznervirala i tražila da odmah napuste hotel. Milica i Bora su bili srećni i opušteni, konačno samo njih dvoje sami. Logično je da se vole i da neće spavati u odvojenim sobama. Nisu oni radili ništa što ne rade drugi parovi. Ali nisu imali sreće jer soba do njih bio je neki stariji bračni par. Rekao bi da su neki namćori. Oni su već prvo veče recepciji prijavili kako u sobi pored neki par glasno vodi ljubav i njih uznemirava. Niko iz hotela na to nije reagovao, ali nakon 3 dana oni su nazvali policiju koja je stigla u hotel i pokucala Bori i Milici na vrata. Objašnjava izvor blizak paru kome se Santana požalio šta im se desilo. A kako je Milici bilo neprijatno, njih dvoje su odlučili da promene hotel. Milica je bila baš besna i rekla mu je da odmah nađe drugi hotel. Čim je svanulo, oni su se odjavili, iako su im iz hotela izvinjavali se za neprijatnost i premestili su se u drugi hotel. Baš su u šoku, ne mogu da veruju šta im se desilo, rekao je izvor.